Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas obeležavaju sekovanje glave Svetog Jovana Krstitelja. Ovaj praznik u narodu je poznatiji kao jesenji Sveti Jovan ili Jovan Glavosek i Srbi ga izuzetno poštuju. Na današnji dan ne radi se ništa od teških poslova, ni na njivi, ni u kući. Sveti Jovan je poslednji prorok starog i prvo prorok Novog Zaveta. On je preteča i krstitelj gospodnji. Čitavim svojim životom Jovan Krstitelj je svedočio za gospoda, bio je njegov prorok i onaj koji mu je prethodio. Njemu je pripala čast da u Jordanu krsti Hrista. Danas se obavezno posti, a Srbi veruju i da na današnji dan ne valja ni jesti ni piti išta crveno, jer to podseća na prolivenu Jovanovu krv. Danas ne valja ni uzimati nož u ruke. U nekim krajevima vodi se računa i da deca na današnji dan nikako ne jedu crveno voće i povrće, paradajz crvene jabuke. U srpskom narodu se veruje da je Sveti Jovan Krstitelj svetac koji najbrže pomaže, odnosno onaj koji je toliko bogougodan da njegove molitve za ljude Gospod najbrže uslišuje.